ti, dečko, radiš? Šta ovo? Što sad imaš? Sreda je, ne znam ko kuva. Igramo bunar, papir, makaze. Bunar, papir, makaze. Bunar, papir, makaze. Bunar, papir, makaze. Uš! Šta kurac, on svaki put kuva? Oni ne zna! Ni ne zna. Znaš mene nagruo utorak, samo zašto sam kuva. Pogledaj što sam ja sjebao ovaj papir. Ne, A ne bojim se njega. Šta kurac vi radite? Nisam ja. Šta kurac ti radiš? To je Igor. Igor, a Igor? Igor! Nisam ja! šta je bilo? A na gruvama opet. Kako opet? A da, ovo je prvi put. Šta ti radiš? Čitam, teško je. Teško je. Šta je teško? Teška je knjiga. Stižu dolar. Šta kurac stižu dole? Čitam, teško je. A što? Ajde. Ne možemo da se sve. Što sad imaš? Ađo! Njegovo nije bitno. Dobro, ajde. Kad njegovo nije bitno. Hoću te raspiziti glavu kad dođeš, ajde. A čak ovo ko zemlju sunce da dođe. Sve da uradim, jel? Da. A, pa dobro. Stoji tu gledaš u mene ko drvena Marija. Onda bi novi tik rekao. Da ti još neki... Evoluirao ovaj moj pajač sam. Kućnom arabicom, znaš što ovaj paralizitis. A dečku ni normalno danas, baš ga... Njemu neću ni jednom te neću pogledati, samo ću njemu... A ja sam gledam da njega ne pogledam nikako. Ja gledam njega, onako crveno ovdje, ovako sam... Ja to pogledam glatom. Šta kurac ti radiš? To je Igor. Znaš čemu dobro onako? A šta meni dobro, ti Tebi nije dobro, više nego meni. da sve ko Darth Vader. Ti koji šajte, ti koji sam malo.